Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je gospodin Miloš Miša Bjelivuk, već dragi poznat gost, čovek koji je prošao svašta, koji je uspevao da prkosi svim mogućim strategijama čuvara zatvora i da nekoliko puta pobegne iz najčuvanijih zatvora širom Evrope, i on svoju priču želi da predstavi svima i da na neki način utiče na ljude da ne krenu tim putem. Poštovanje, Mišo, i dobrodošli. Poštovanje, Aleksandre, i hvala što si me ponovo pozvao. Mišo, ajde da počnemo od toga. Do sada smo pričali o nekim stvarima koje su bile vezane za zatvore, za akcije na ulici i ostalo, a kako čovek uopšte može da pobegne iz zatvora, pogotovo iz nekih čuvanih zatvora u inostranstvu? Aleksandre, to je pitanje svakoga onoga ko je zatvoren iza četiri zida. On počinje da planira odmah, ako ne može da planira iz nekih svojih zdravstvenih ili drugih razloga, on počinje da sanja, zato što opet i da mašta. Mi kad kažemo da je mašta vrlo važna u životu, to je u stvari ta misao koja nas drži. Pa nije lako pobeći iz zatvora, pogotovo kad vi vidite zidine od 9 metara, pa na njima američka žica ili NATO žica, kako je zovu drugi. Pa kad vidite čuvare kako su oni namazani i kako vas gledaju kad vas puste na šetnju, jer opet po tim zapadnim zatvorima šetnja vam je određena. Da li je to negde pola sata, da li je sat, negde i 2 sata, ali to je to. Resto vremena vi provodite u ćeliji zatvora. Sad imate dosta vremena da razmišljate kako ćete. Ako kažem da postoji ljudi koji po svaku cenu žele da se oslobode tog jarma, da, ja sam jedan od njih, a ima ih mnogo. Ja sam slušao nedavno, u stvari bio sam gost na jednoj nacionalnoj televiziji i sa mnom je bila gospođa koja je pobegla iz Grčke zatvora. Svaka čast toj gospođi, ali s obzirom da je njeno bekstvo dobilo toliko vremena u emisiji da sam ja jednostavno počeo da spavam. Mene su zvali da im ispričam 7 bekstva, a ona je imala 1 bekstvo. I to, moji 7 bekstva, ja mislim da u svih 7 bekstva ja sam rizikovao da izgubim glavu. Zašto? Pa pre svega to su padovi tako veliki sa visina, drugo to je straža u zatvoru, treće to su alarmi gde se podiže civilna policija u gradu ili oko zatvora, pa onda podižu i avione i helikoptere. Pa sad vidite vi, prepreka je velika. A neću da omalovažim gospođino bekstvo, samo ću da se pitam kako je mogla gospođa koja je vodila tu emisiju, a vi znate koji ste gledali tu emisiju, čujem da je bilo preko 2 miliona gledanosti baš nje, ljudi tog momenta kad smo mi bili gosti, možda su i očekivali malo više da ja nešto kažem o jednom bekstvu, ali samo se pitamo, zašto taj prioritet? Nije ni važno. Da li je njoj prioritet zato što ona harizmatična, lepa, visoka, kakva je bila kad je pobegla, bila je još lepša i tako dalje, da ne damo puno. Ali njeno je bekstvo bilo takvo da je ona dobila poverenje od uprave i mogla da izlazi napolje i oko zatvora, da šete i tako dalje. Kako je to strašno, kako je ona uspela pobegne. Gurnuli su jednu čuvarku i ona je skočila na motor i pobegla. To vam je isto kao kad biste neku babu na pijaci u gužvi onako sa punim kesama gurnuli i ta baba se prevrne i vi umjesto da joj pomognete, vi pobegnete.
E tako, a sada, pošto nisam imao priliku, tada nisu mi dali, jer ona je napisala 3 knjige, ja nisam ni jednu knjigu napisao, mogu bi napišem 30 knjiga u mojim vekstima, i to ozbiljnim vekstima. Pošto mi je Aleksandar dao priliku, eto, mogu da nastavim da pričam o tom vekstu. Radi se o jednom zatvoru pored Cuga, u stvari 30 km od Cuga, zove se Alfoten. To je zatvor velike sigurnosti, kako kažu oni, i stavljaju se ljudi koji su malo jači, da ne kažem, sa jačim delima. U zatvoru se šeta, da vi ne biste uopšte mogli da dodirnete dvorište, šeta se na 3. spratu. Znači, vi faktički penjete se liftom, stepenica nema, popnete se gore, šetate na spratu. Međutim, okolo tog zatvora da šetaju sa 2 strane, dva policajca i jedan pas, vučjak, dresiran, i sa 2. strane, tako da oni pokrivaju sva 4 ugla svo vreme dok ste vi gore na šetnji, i svojim aktivnostima, nemate nikakve aktivnosti, sem možete da igrate karte i da šetate. Imaju stolovi, sedite tu, igrate karte. Ja kada sam došao, pa ljudi, samo volja vaša, odlučnost, nema tog zatvora iz kojeg ne može da se pobegne. Ja imam jedan primjer, ali ne možemo da dužimo priču, zato što su to više zatvora i više prilika i više ljudi i više država, ali ako bude Aleksandar imao vreme jednog dana, pričat ću i o tome. To je jedan zatvor gde nikada niko u Italiji nije mogu ni da sanja da pobegne. Eto, ja sam taj zatvor skoro bio spremio za jednog Albanca koji se zove Čazim, bez prezimena, ajde možda kažemo da je rođen u Prizrenu i tako dalje, i mogao sam to odatle. To je Belluno, zatvor Belluno u Alpima, koji je tvrđava, i to iz Boga mi, pa ajde da kažemo 15. 16. veka tvrđava, koja je prepravljena u zatvor. Tako možete zamislite kako izgleda ta tvrđava sa zidinama, i to je to. I tako da se vratimo mi na ovo sada bekstvo, a tu je gospodin Aleksandar koji će jednog dana možda da želi da napravimo neki kratki intervju u vezi toga bekstva. Da. I kako ste vi gore na 3. spratu, šta biste vi morali da uradite? Pa ste zid je okolo sa 1 strane 9 metara. I na njemu ima američke žice jedno 80 cm. Znači onaj jedan što su uvili, da, jedan kotur, onaj, otprilike oni ga tako stave pa ga malo rašire, i to je to. Međutim, ko zna šta znači ta američka žica, kako je mi zovemo, NATO žica, ona ima tako postavljene noževe, da, žilete mi zovemo, da ona kolje, tu mi kažemo ona kolje, ona ne seče nego kolje, gde god ona uhvati, takav je princip, jedna vuče na drugu stranu i seče sve što je uhvatila, znači nema šanse. Kada sam ja došao tu i bio sam par dana, do mene u ćeliji bio jedan mali pazaran, mali, mladi jedan dečko iz Novog Pazara, nadam se da je živ, voleo bi ako je živ da mi se javi. I vidio je da sam u komšija, i imao je poverenje, valjda nije više to mogo da nosi, i kaže on meni, kaže, ja ću da bežim sutra. To je bio vikend, ali je bila subota i nedelja, ne sećam se. Ja kažem, dobro, on ne zna da ću ja da bežim, bez obzira šta, kako ćeš da bežiš, kaže, vidiš, kaže, ja ću da skočim dole, kaže, dole da se spustim kanapom i da idemo ovde malo, kako stoji zatvor, leva strana ima žicu, umesto zid 9 metara, žica 9 metara, ali sada stoji okrenuto ovako s jedne i druge strane. I s one strane, znači, gde god pređete, ili tu gde je žica, ili ovde gde su zidovi, postoje 10 metara te američke žice, i na kraju, na 10. metru, ona je podignuta na 2 kotura. Tako da to sada izlazi kao da ima 2 metra visine.
ajde da kažemo, kad bi ptica neka letela na tom metru, ona bi se upecala na tom drugom metru. Koliko je to, koliko je to opasno za nešto, kao što ću vam kasnije pokazati zbog čega. I ja prvo pogledam njega sutradan, on je preskočio tu žicu, uspeo da ih prevari, kerovi su malte njega uhvatili za noge i to, on je prebacio se dole. Ali ljudi, kad se prebacio dole, to vam je kao živo blato. On je prvi red uspeo da povuče sa sobom, ali ne i da se odvoji od njega, nego taj red je počeo njega da kida, ali pošto je to žica kao žica, on je nju poneo malte ne, vuko je ovako. Drugi red, on je već bio kao u živo blato da je upao, i to živo blato gusto, možda ima i retki, ali ovo je bilo ono ne mogu više. I tako da se on na trećem redu samo uhvatio, ovako, potpuno je bio zarobljen. Oni su došli, to je bilo sada satima, da odvajaju njega, njegovu kožu, njegovo ono što je nosio na sebi, sve da ga odvajaju, to je satima dole, mi nismo mogli da vidimo, jer su nas sve zatvorili, ali kasnije on meni priča. E sada, pošto je on bio odgovarao, on i ovaj Crnogorac Momo, oni su kidnapovali jednog direktora i naplatili su ga 2 miliona maraka i švajcarskih franaka. Moma je uzeo marke, a ovaj dečko iz Novog Pazara, on je uzeo švajcarske franke. I sad oni su te pare sakrili, ali u međuvremenu su uhapšeni. I bilo je sada poveći po svaku cenu, ipak imaju novca na polju, valjda će živeti jedno vreme lepo. I kad je mora, zašto ovo pričam? Zato što on je bio je mlad i nije toliko bio opasan kao njegov da ne kažem ortak, Moma. I njega su ostavili tu u zatvoru, jer tu su napravili delo gde, pa da ne bi ga tad vozikali, a on je bio mlad, simpatičan, lepuška, dečkić, i oni su rekli, ajde njega ćemo da ostavimo, ovog drugo ćemo da prebacimo, Momu. I tako da je vraćen u istu ćeliju, i posle 15 dana i sami se izađe i kaže on meni, ja pitam šta je ovo, on mi pokazuje, sav je iskidan, to je rana na njemu, to su još kopće skinute, ali vidi se ono kako je isečen i to. A ja za to vreme, dok je on bio u samici, u bunkeru, ja to vreme već pripremam moje bekstvo. Šta meni treba? Meni treba kuka da se ja pustim sa trećeg sprata u dvorište, pa onda mi treba kuka da se bacim na zid i da se popnem. Znači imam to, ali kako ću ja to da uradim kada dole imam stalno pse i čuvare koji šetaju. Ja kažem u redu. Napravio sam ja dve kuke. Jedna je za spuštanje, da imam lepo da je zakačim, a druga je za bacanje, da se popnem gore. Ali treba sada, kada ti pređeš, ako ti spustiš u dvorište, ako te kerovi ne uhvate, ako se popneš na ovaj zid i ako pređeš taj metar žice američke, onda moraš da se baciš dole, to je još sada 8-9 metara se bacaš dole u žicu ovu američku. Ali šta ti imaš sada ispred sebe? To bi bilo isto kao kad bi rekli, ajde ja mogu 1 metar u živo blato da prođem, ali imam još 9 metara ili 10 metara, to sad izgleda kao da je više ovako. Ali ja sam razmišljao i kažem, kolje ona, ali ćemo je prevariti, tako. Ja kažem ovako, ima onaj masan, onaj papir, obično se koristi negde da se metal vezuje oko auta, oko mašina, oko delova i tako da. To je traka, trake su one i masna traka. I ta masna traka ima ih i po debljini. Ja sam uzeo iz radionice, doneli su mi momci najdeblju, ono koja je bila debela. I ja kažem ovako, pošto ona kolje, ja sam video pre 15 dana kako je njega zaklalo, ja kažem u redu, ja ću da uvijem noge skroz do pola, uviću sa trakom i patike, sve gore će biti uvijeno.
I kada ja skočim u nju i kada napravim, kada podignem, a bio sam dosta razgiban, kad podignem jedan korak ovako i stanem na nju, šta će ona da uradi? Ona će prvo da pokuša da me ujede, da se uhvati za nešto. Ali pošto nema gde da se uhvati, ona će odmah da uleti jedna u drugu. Tako? I pustim ja da ona pojede sebe. Kako ona pošla da jede sebe, ja izvučem ovu nogu i stavim još jednom da bi to bilo još da potvrdim da ona kasnije ne može da diše više. I tako sam ja jednu nogu, ona krc, ja drugu, ona se vata sebi i prolaz na ve. I tako ja jedan po red, drugi red, treći red, četvrti. Samo sam zaboravio ovo, nisam zaboravio, nego nedostaje. Bio je jedan naš isto tako zemljak, isto iz Novog Pazara, koji je bio na, pošto se tu deli, ima tri sprata, pa šetnja, pa opet tri sprata. On je bio gore na četvrtom spratu. Ja sam njemu rekao, kad se mi spustimo u dvorište, ti ćeš da nam baciš odmah, bacaš ćebe jedno. Da. I ja kažem, baci slobodno veliki peškir. Veliki peškir treba da služi za zid ovaj prvi, da onaj metar, čim ja se penjem ovako, čim imam vremena, ja sam ga bacio i povukao onu žicu, ona je odmah sebe pojela, tako da kad sam izvukao se gore, ona više nije, imao sam i na prvome zidu na metru imao sam prolaz. Pošto je bila manja, ova je bila manja, više je razvučena bila. I kada sam polako, čebe mi je na ramenu. I sad polako, red po red, i dođem do zadnjeg reda. Kako ga gazim, ono pravi mi ono ve, prolaz, on je iza mene. Njemu ne treba ništa. Ja, oni se isto uvio, ali za svaki slučaj, ono što ja napravim, kako ja nju zgazim malo s jedne, s druge strane, tu je red. I ceo zatvor, to je bilo navijanje, u zatvoru ima oko 400 ljudi. To je bilo tako navijanje kao da si na stadionu. Znači oni vas vide? Ba, oni gledaju od ozga. To je. Ali još jedna stvar koju sam ja nisam je ubacio u priču, a to je kako da mi prevarimo pse i čuvare. Evo vidite, ovaj sto, eto tako zamislite da je to plato onaj gde mi šetamo. Na ovu stranu se beži, a ovako šeta onaj odavde do ovde do pola, a ovaj šeta odavde do ovde do pola. I tu se da, oni hvataju, da, znači po jedan da, ugao, to da, je po dva ugla, hvataju da, i onda zahvataju ceo plato. I ja kažem Talijanima ovako, dva brata Talijani su bili. Ja kažem, vi stanite ovde, ovako. Tako kad onaj odavde ili odavde i ovaj odavde, kada kerovi čuju frku neku, a gde na frku? Na zemlji. Ja kažem, uzmite desetak praznih konzervi od Coca-Cola i počnite da bacate od ozgo. Samo i bacajte dole. Kerovića da se zatrče. Ja kažem, jedan baca, a drugi gleda u nas. Ovaj koji, brati njegov, ima da nam da znak da su dotrčali i dva kjera i četiri ova čuvara. I tako je i bilo. Kad su počeli da bacaju konzerve, mi smo se spustili i tako smo se popeli na zid i sad se vraćam na ovo, kad smo došli do desetog reda. Da. Kad smo došli do desetog reda, to je bila gotova stvar. Koliko vas je bilo? Samo ja i on, ja i mali ovaj Pazarac. I Ali Aleksandre, ne treba sad to uveličavati priču, nego doživeti tako jednu akciju, da ti u stvari njih navučiš na to, policiju. Pa onda, i ovo sam ja malo preskočio, kada smo mi se peli na zid, ja sam prvo malo ga gurno gore i rekao, drži se samo za zid, nemoj da ideš dok ja ne probijem ovu žicu. Zašto? Pa zato što sam znao, ja sam bio jako utreniran i meni je bilo važno da i on ode, a ne da padne kao što je pao pre 15, 16, 17 dana, koliko je prošlo od tada, a bio je simpatičan, ovo učelio, ja kad sam ušao, nisam mu govorio da ću da bežimo, i to je bila nedelja,
I ja uđem u čeliju njegovu, on gitaru svira, ovako, šuma veše gusta, mislim, i to uživa dete, sad je na slobodi, ima par, mislim na slobodi, nije u bunkeru više, pustili su ga napolje, može doći do svoje gitare i tako dalje. I ja mu kažem, šta radiš, sviraš? On kaže, sviram, sviram. Ja kažem, ali hoćeš ti da bežiš? A on počeo da drhti. Sad vidio da se ja ne, da nisam ja neko ko ima fasu, neko ko volja se šali s tim stvarima. Ja kažem, šta da ponesem, šta da ponesem? Ja kažem, ništa ne ponosi. Evo ti, ja kažem, mogu malo, ovom traku mu dam jednu, kažem, mogu vi se malo samo do kolena tu, neće ti trebati puno. Ja kažem, na brzinu, ja da ponesem, ništa, ja ga ne mi donosiš, ideš tako kako ideš. E sad, da ga ne bi ostavio, ja ga tako ga spremim za zid. On je, kad sam došao do zadnjega reda, to je sad bilo, imaš još jedan red do slobode. A sloboda je najveća, ja kažem, ljudi ne znaju, ljudi koji žive ovaj život koji oko nas, oni ne znaju šta je najvažnije na ovome svetu i zbog čega se jedino treba boriti, a to je na prvom mestu zdravlje ljudi. To znamo, to nije ništa novo, ali ne znate da je sloboda posle toga najvažnija. Važnija. Posle toga normalno razmišljat ćete kad imate slobodu, kako i familiju da imate i sve ostalo. Ali taj osjećaj slobode ne znate vi, mnogi, oni znaju koji su bili zatvoreni jedan dan koji su bili kad ga puste posle toga, mislim na 24 sata, ja mislim da on kaže ja sam ponovo rođen. Pa neće više ni da pravi prekršaj, ni da se svađa u saobraćaju, možda i tako dalje, i tako dalje. Zato ljudi, i sloboda je najveće bogatstvo posle zdravlja. I borite se za to, pošto da se borite kad ga imate, samo ga poštujte. Tako? I skinem ja ono čebe sa leđa ovako, i bacim ga, ali ga bacim po dužini tako, da on padne malo i tamo na onu drugu stranu, jer ima taj što treba šta da povuče malo više od ovoga reda. I ja vučem, a on kako se, odmah ono čebe kako je uhvatio, to vam isto koji lepilo, kao da ste ga zalepili sa onim jakim lepilom. I kako je ono polako silazi, on sa strane, vata, onaj prvi red, i ja kajem, ajde još malo dole, koliko ja mogu da dignem nogu, ono samo da ga pritisnem. I tako napravim ja, Aleksandre, rupu V, ali sad malo veća pri kraju. A šuma na ima ta slika, neki koji su radili neku moju istoriju života, ljudi, oni su te slike izvadili pa su ih stavili, tako da postoji, pokazat ću ti jednom, a moj i na internetu postoji ta slika toga zatvora. Šuma je odmah iza toga, međutim, ja nisam znao da kada vi dođete do šume tih možda 40-50 metara, da je to, Boga mi, osećeno ovako. I ja kad sam poleteo dole, nemate da stanete, jer to je ovako strmina, samo drveće izraz. I ovako dole, čujem ja žubor potoka. I kako sam sišao dole, vidim staza betonirana pored potoka, ide na jednu i na drugu stranu. Pogledam levo, vidim u auto ulazi devojka i momak. I ja kada sam to vidio, ja kažem, evo, u auto ulaze. Oto sam mnogo puta u životu ljudima auto tako u trku, u frkama, ne mnogo puta, par puta. I ja kažem, evo, imamo i auto, imamo sve, gotovo. I kako sam potrčao svom snagom prema autu, a sada, pošto je to sad, zamislite kako stoji zatvor, oni kada je frka nastala, sad su čuvari svi izleteli na put, ovako, i sa druge strane trčali na ono mesto gde znaju da mi bežimo. E sad, koliko smo mi bili udaljeni od ovih, od devojke i muškarca koji su bili udaljeni od auta, toliko su otprilike bili i oni, a možda malo manje. Jer da sam ja video da mi imamo prednost, pa samo od toliko koliko da uletimo u auto,
ja mislim da bi uleteo, nego sam sigurno video da su oni bliže par metara ili možda pa, toliko, ajde ne kažem više, i ja sam odustao od napada i šta sam radio, bacim se u potok. Kako sam se bacio u potok dole? Tako potok dolazi da je to ono što se kaže našem jeziku milione godina taj potok skreto tu na desno i valjda je on lokanje, kako se kaže, on je tu skido taj deo od prirode pa se ponovo jer silazio je i tu je imao jak udarac, da je tu bila, kasnije sam ja saznao na svoj način, da vidimo koliko je tu dublje nego s one druge strane. Sad ne radi se to o nekoj dubini velikoj, ali mnogo većoj nego na onoj drugoj strani potoka. I ja kako sam pao, padnem nisam ga video. To je bio neki glatak kamen koji je tu, ajde kažemo, tih milijone godina voda ga je polako skidala. I ja sam pao i levo koleno, tačno na levo koleno. Znači, zamislimo tu da je tu bilo 4-5 metara visine i da sam ja pao na koleno. I odmah sam osetio, mislio sam da mi je slomljena noga, ali sam nekako sam na desnu nogu i vuci, on ide za mnom, ali je on je malo više desno, nije imao problema i on je već, vidim ga, penje se gore uz potoku. I ja vidim da je noga ozbiljna, ne mogu da je nosim, uopšte ne mogu na nju da stanem. I ja kreni i nekako kroz ono šiblje, blato, jako izvučem se. I s ove strane imate isto onako prolaz betonski gde ljudi šetaju, ove bicikle voze i tako, nema, to nije za auto. I ja se pređem preko toga i jedan mali proplanak je bio. Proplanak i ja, kako sam vuko nogu, ja kažem sad, jer znam u sportu, mnogo puta kad igram fudbal i kad dobijem udarac mnogo jak, cevanica ili negde deo taj, mi smo u Zabili imali takozvano spartansko vaspitanje, niste smeli nikada da pokažete bol. Jer ako pokažete bol, Zabila je ti moji godina kad sam ja bio, govorim početkom prva polovina 70. godina, tu vladaju vučiji zakoni i ljudi i sa takvim vučijim karakterima. Zabela je bila zatvor za sve republike Jugoslavije, znači nije postojalo odvojenih republika kao što je kasnije se desilo. I onda imate sve te bande, da ne kažem bande, nego grupe ljudi iz tih kvartova, mesta, varošica, gradova, svi imaju svoga tučađiju, svoga nasilnika. Ako nemaju, onda ove glave, oni prave od njega nekoga ko bi mogao da bude jak, pa onda da izazovu nekoga tamo iz neke druge grupe s kojom ne mogu ili tako dalje. I tako da je svaki dan bilo ferki tuče u Zabeli, i obično je to bilo ili u pogonu, ili je to bilo u Livnici. Livnica je bila najpogodnija, zato što su najmanje čuvari ulazili, moraju da se uprljaju, tako, košulje ujutro obuče belu košulju, šta će u Livnici, napravi krug i on je crn isto. I onda su tuče se tu organizovali. I ja kažem, sada taj spartanski osjećaj da bol možeš da izneseš, ali ovo je bio prelom. Tako da sam ja onoga momenta kada sam ispuzo na taj proplanak, ovaj mali pazarac, on je stajao s moje strane možda na jedno 30-40 metara, tako, i baš je ono vrisko, šta da radim. Kerovi su me napali i tog momenta, ja mu vičem, beži ti. On kaže, neću da bežim. Ja kažem, beži ako slučajno, ja kažem, samo da vidim šta je s nogom, beži. U tom momentu napadaju me dva vučaka, imao sam noži i šapciger, i ja mašem onim nožem, šapcigerom, oni se izmiču, a čuvari njih drukaju na mene, ovaj me jedan uhvati za patiku, frka ja na njega nožem, on se izmače, ovog drugog udarim šapcigerom, frka velika, ali sad vidim da sam opkoljen kerovima i čuvarima i ja kažem, nemam drugi nego da se bacim nazad u potok.
I ja se tu nekako kotrljam, mašem nožem i šapcigerom i prebacim se u potok. U toj frci velikoj ja sam mu rekao, beži, ako te uhvate, ja ću te prebiti dobro, njega. I onda sam, kako sam se kotrljio, video gde on uzima polako šprint i počinje da beži i Bogu hvala, pobeglo si, ali da li si potrošio te pare onako kako treba, to bi volio da čujem. I kad sam se bacio u potok, sad ja kažem, ajde pređi na brzinu, ali ne može, noga mi je potpuno oduzeta. Ja krenem na drugu stranu, evo njih stižu i sa druge strane. Jer oni su imali jedan most, otprilike, ja taj most nisam vidio, mostić koji je bio preko potoka. Potok, ali ozbiljan potok. Zašto? Nije onaj mali potok, nego ovo je baš kao mala rečica. I ja sad pokušam da izađem, vidim ovi stižu, ovi ovamo, kerovi s jedne strane, kerovi s druge strane. Ja kažem, ajde, idi niz potok. Šta mi vredi ja da idem kroz vodu, povređen, a oni se šetaju, došli biciklima, došli kerovima, došli cesvi, sva straža što je bila u zatvoru, evo ih tu i s jedne i s druge strane. Ja kažem, gotovo je, nisi uspeo. Ali sa te Aleksandre psihološke strane i možda to je i crta karaktera i to, ja ne volim da govorim nešto da to ne bude pogrešno protumačeno, ne kod onih ko pljuvače, zato što pljuvači vi pljujete sebe, ne pljujete nas. Da. Ako moramo da im kažemo da nešto ispričaju, tako? Jer oni kada pljuju, oni ne znaju da ispričaju jednu priču iz njihovog života, sem ono, mama daj da jedem, jete ja, i tako dalje. Pa sad, ako ta majka mora to da trpi od takih bitangi, onda neka trpi. Ali nemojte da pljujete, nego dođite kod Aleksandra i ispričajte njemu nešto, ja ću da vas lajkujem 10 puta tamo odmah. Video sam da je stvar gotova, ali u ovom kontekstu sam teo da kažem, nikad nije gotovo. To je ona druga strana. Moja će noga proći, a ja ću vama zapaliti opet. I tako je uvek bilo. Ali tu sam najponosniji na sebe. A ne zbog toga da se ja dokažem drugim ovono, nego uvek sam govorio i to će tako biti i kada kažem onima, kaže jedan gospodin u laiku, pa kaže, pa on 30 godina bio u zatvoru. Ja kažem, ne, malo više od 30 godina. A on kaže, joj, pa ja tek imam toliko godina. Kako je to moguće? E pa to je tako moguće. Nismo se rodili u isto vreme, nismo imali, nisi nosio ti umesto čarapa krpe, da, i nisi ti jeo svaki peti dan, vidiš, a ja sam sve to radio. Zašto? Pa zato što je bilo tako vreme. Ni ovoga vi se nećete najesti sada s obzirom da su ovi hibridni došli nam, što se kaže, na vrata i da će od nas napraviti lišće i travu, da nas neće biti za 30, 40, 50 godina. I kažu meni oni sad, vi izađi, Boga mi jedno 20 minuta tako. Ja gledam, kažem, da ako mi se vrati noga, ja trčim ko gazela. I uvek sam bio trkač i znam, u Zabeli, Mio i Slavko, pokojni, i ja, mi kad izađemo na teren, mi idemo 30 krugova oko igrališta za grevanje, pa posle toga idemo na rvanje, na boks, na fudbal, pa posle toga čekamo da se 3000 ljudi opere, prljavi koji se ne kupaju, niti imaju kupanje, da nam bazen uprljaju tako da ne možemo jedan drugog da vidimo na metar, jer igramo šuge u vodi. I onda voda kad potpuno crna bude, mi skočimo unutra i tako se na kraju i okupamo. 20 minuta je prošlo i stižu gospoda. Sad za njih je bilo mesta za njihovo auto. Stiže policija iz Suga. Valjda su čekali tamo što su čekali. Reći vam sad. I ovaj jedan otvara gepek, ovaj drugi u drugom auto otvaraju gepek, vade automatske puške. Ovaj jedan meni kaže, drži ovaj papir. Ja gledam, šta ti je taj papir?
Kaže, javni tužilac je rekao, po cenu života moraš da se predaš. Ako ne, upotrebit ćemo silu. A repetira automatsku pušku. Ne. I ja kažem, pa ajde da vidimo kako će to sad izigravati budalu, ne heroja, ja nisam heroj, ja sam čovjek, a vi si vidio ostali. A ja kažem, gotovo je, pa šta sad, ja kažem da komplikuješ stvari kada ćeš iti opet za mjesec dana bunkera i opet ćeš imati šansu. Zašto šansu? Ovo treba da vam, da vam pomenem. E, svako od nas gde je uhapšen, u kom gradu Švajcarske, u tom zatvoru, to postaje njegov matični zatvor. Ako napraviš bilo gde u Švajcarskoj, imaju tri kantona, francuski, njihov nemački i italijanski kanton. Tako su po zaslugama, kad su dobili Napoleona, dobili i kantone, mislim kako je ko imao zaslugu. Ne? Ili ko nije imao zaslugu. I kaže on meni ovako, pročitaj ovaj papir, dođe na ivicu, ako nije on 2 metra od mene udaljen. Kaže, moraš da se predaš, kaže, ili upotreba sile. Jer ne mogu, neće da ulaze u potok, oni, šta bi mogli da urade, ajde, pretpostavljamo. Ali ljudi se varaju. Ljudi kažu, švajcarska policija, kažu belgijska policija, kažu holandska policija. Ljudi, nemojte da se varate, vi koji jednoga dana ili vi koji ste tamo, pa znam da gledaju, mnogi gledaju ove tvoje emisije. Nemojte da se šalite, ako imate upereno oružje policajca u vas, ja sam gledao gde streljaju ljude u Rotterdamu, streljaju. Da, napravio što je napravio, a nije bilo za ubijanje, ali kad su mu prišli to, ja vidim, onaj mu ispali metak u grudi, mislim u srce, da, policajac je tako da. A ja sam bio u prilici par puta gde su pucali isto tako da me ubiju. Znači, ne treba se igrati s njima kad policija, ili kad vidite da ste u mat poziciji, ili krenite pa umrite, ili čekajte novu šansu u životu, a ako nemate puno da ležite. A ja nisam imao puno da ležim, 12 godina, to je, da kažem, šala za nekoga ko ne priznaje ni jedan dan zatvora. Ja sam to malo pre hteo da ti pomenem, da ja po mojoj filozofiji života, ja nikada ni jedan dan nisam bio u zatvoru. Zašto? Pa zato što moj duh, ja vidim kod tebe divni ljudi gostuju povodom ovih stvari, teleprintacija, drugih dimenzija i tako dalje, i tako dalje. To što oni tebi sad pričaju, znači, ja sam to doživeo pre 55 godina, preko moga Fernanda Suareza, Španca, ne znam da li sam ti ga pominjao ja ili ne. Da, on je tada meni objasnio sve i sad gospoda koja kod tebe ugostuju, ja vidim, oni su u kontekstu priče Fernandove meni, što je on ispričao, kako napušta, ko smo mi, što smo mi, zašto se vraćamo, koliko se vraćamo i gde posle toga idemo. Ti si jako dobro obavešten, Aleksandar, o tome, tako, o ti gostil. Da, ja sam to pre 55 godina saznao i pa sad... Šta ja mislim, to kažem da ovaj momak od tebe što je napravio ove dve emisije, 2 godine i ovu sad, ovu posljednju, ja mislim da tu kod njega, znate kako, nekada ko je reči, ko ima lepe reči, ima jednu određenu mogućnost da upotrebljava te reči, da kaže ono što je doživeo i tako dalje, ja mislim 70% je tačno ono što on govori. Tako da je. I ja rešim da se predam. Gospoda su sva srećna, ali ja, bilo mi je žao samo jednog, a to je one publike koja je toliko navijala za mene i koji su bili načičkani na prozorima kao grozovi. Oni su, ja mislim da su mnogi zažalili, jer sve to što sam ja uspeo da uradim, to je jedan san njihov. Videli su da nisam uspeo i to mi je najteže bilo zbog njih. Ali meni nije samo tako.
ali meni potpuno moja duša je bila mirna i to će se pokazati, to će se pokazati odmah posle toga. Ovaj, oni su mene prebacili u moj matični zatvor koji je Regensdorf, da, i kad sam došao u Regensdorf, sad je to opet jedna mala pričica, ako imam vremena mogu malo da ispričam kako. Ja sam mesec dana morao da budem, da ne kažem, da opalim, kako kažu ovi u rečnikom zatvorskim. Ja sam morao da provedem mesec dana u bunkeru i posle mesec dana ja se dobijam svoju ćeliju u matični zatvor. Regensdorf je jako poznat zatvor, jedan od najpoznatijih u Švajcarskoj. I direktora smo imali jednog bolesnog čoveka, leukemija i tako dalje, ali to mesto direktora, to je rang ministra po njihovim nekim zakonima, pa i plata ministarska i tako dalje. I bio sam na prvom spratu i on uveče voli da obiđe pre zatvaranje, negde oko 8 sati, u 9 je zatvaranje, on obiđe tako, ide, šeta gelenderom, obiđe. I kad je vidio mene, a on me i kaznio ti mesec dana, kad je vidio mene, on uđe u moju ćeliju i obavezno prati ga ta bulimenta ovih čuvara. On uđe u ćeliju meni, kako si, ja kažem, dobro je. A on pogleda mašinu, ja, meni su odmah doneli mašinu ovi momci, jednu za vežbanje, mnogo skupa mašina, univerzalna. I kaže, šta je ovo? Kaže, mašinu si odmah dobila. A ja sam baš ono koje imalo je ta, biznis je biznis u zatvoru i uvek imaš da uzmeš šta tebi tamo drago. A njima je drago, ti znaš šta je u zatvoru, jedino šta prolazi. To je ako se ima nešto za pušenje ili ako ima nešto drugo i tako dalje. A ja sam sa te strane bio, to je bilo pre 50 godina, bio jako sposoban, da ne kažem, da uvek je. Jer i to treba pomenuti. Neko je negde rekao, ko me je poznao iz tog perioda, govorimo o 70. i 80. kaže, pa on je više para pravio u zatvoru nego na slobodi. Zašto? Pa vi uđete u jedan zatvor gde ima 400 ljudi. Od tih 400, u Švajcarskoj vam je plata oko 1000 franaka njihovi bila. To je kao 1000 maraka, da bude lakše ljudima, ili sad 1000 evra. Od toga imate 70% narkomana koji su na teškim ili lakim drogama. Da. A ja imam napolju moje drugove koje donose iz Holandije, iz Belgije, sa svih strana dolaze i tu rade. Oni to što rade. I onda pitaju te obavezno, brate, jel ti treba nešto? Pa treba nešto, šta? Pa treba da se uzme tih 100-300 ljudi koji imaju plate, imaju dobre, imaju pravo na 1/3 da potroše, a majke, a očevi, kako varaju familiju i to, treba mi za ovo, treba mi za ono, treba da kupim pati, treba da tako, i onda oni se nakupe još neke koji imaš, a sad su jako bogati, oni se, bio je jedan Jevrejin, evo jedan primer samo da ti izvičem, i sad je samo u zatvoru bio Hariri, Palestinac, koji je oteo avion. I on je sleteo, kad su ga pitali gde da sleti, on je teo da sleti na Pariz, na London, ne znam, ovamo tamo da napravi kamikazu, taj Hariri. I bio jedan Jevrejin sa nama na šetnji, ali taj Jevrejin je bio na teškim drogama. I sad ja i jedan moj drug iz Požarevca kažemo, kako će mogu ono. Mene stave privremeno da bi me smirili da radim u biblioteci. Šta da radim, da naručujem sada knjige iz centralne biblioteke i tako dalje, tako dalje. I sad ta biblioteka je bila štek za sve ono što nije dozvoljeno. Ali Hariri meni govori, pošto ja i on radim u biblioteci, on kaže meni ovako, samo da ubijem Jevrejina, da ubijem Jevreja, da ubijem Jevreja. Ja kažem, nemoj Hariri da ga ubiješ. Zbog mene nemoj da ga ubiješ. Pa zašto? Pa kažem, ja ću ga ubiti. Kako ćeš ga ubiti? Ja kažem, sa onim. Zato što onaj priča familiji svojoj, kako, a narkomančina žestoka, kako treba da plaća skupo mene i ovog moga druga,
kako on treba pare da bi dobio zaštitu da ga variri ne ubije. To sam ga ja naučio. I u svakog mesta 20-30-40 hiljada franaka, evo, to dolazi od njega. I ulazi direktor u moju čeliju i kaže meni ovako, šta se dešava posle Beksa? Ovo je Beksa ovako, ja sam, kada merim ono što sam uradio, sebi ne mogu da aplaudiram, je tako? I ovako neki kažu, vidi budale, izdržao toliko zatvora kako je mogao. Pa nije to isto vreme, ne živimo mi u istom vremenu. A sada ljudi žive u jednom drugom sasvim vremenu. Da. Slušam jednog doktora koji kaže pre neki dan, kaže ordinacije moje, kardiolog, kaže ordinacije njegove, kaže i tako dalje, ne, nisu više kao nekada stari ljudi dolaze u pomoć, traže. Sad kaže sve mladi dolaze u pomoć. Zašto? Pa kaže mladi umiru najviše. Koji? Pa oni od 25 do 35 godina. A da ne govorimo, ajde posljedice ove one. Ne, kaže kardiolog ovako, ne, IT-ovci i druga gospoda po ceo dan samo sede, nema sporta, nema ovog, nema ono, i tako dalje, i tako dalje, organizam to ne može da trpi. I kaže mi direktor ovako, kaže, slušaj Miloš, ja kažem da me prebaciš u drugi zatvor, odmah da me prebaciš u drugi zatvor, jer u njegovom sam već pokušao da bežim iz tog zatvora i tu sam fasovao debelo. Ja kažem da me kaže on meni, ajde, ovo ono neće pred ovim čuvarima i to, kaže, aj sutra dođi na raport. Ja dođem na raport sutra, a on mi priča onako, potpuno izgubio kosu, leukemija, da, mnogo simpatičan čovjek. Kaže on meni ovako, dođe kod mene i sad sa onim prstićima tankim onako, kucka me u grudi, u talamus ovaj moj. I kaže, kaže, pustit ću te da ideš, kaže, u Lenzburg. Ali, kaže, jedno samo da mi obećaš, jedno da mi obećaš. Da mi daš reč. On znao opet da se ima reč. Ja kažem, šta da ti dam, kakvu reč da ti dam? Ajde, daću ti reč, ako ćeš me prebaciti. Kaže, da ni jedan čuvar ne bude poređen. Ja kažem, imaš moju reč. I kaže, da mi daš onu mašinu, kaže, što imaš u sobi. A mašina koštala preko 2.500 švajcarskih franaka. To se njemu svidelo da on stavi u salu gde svi vežbaju, gde ono ima masovno vežbanje i tako dalje. Ja kažem, daću ti, ajde, i mašinu. Pogađaš se sa njima u tom kontekstu da u švajcarskim zatvorima ima 30 zatvora odbini i svakoga meseca oni vrše ima sastanak, imaju sastanak i onda pričaju kako, gde, ko, o čemu, o kome, o nama, kako ćemo koga, gde da bacimo, da ne bude negde bande, mafije, ljudi, ovakve izolacije i to. Oni se dogovaraju između sebe da... I na kraju, kada sam ja napravio ovo bekstvo, oni su videli da tu ova sva ostala bekstva, sve, to je bilo puno problema koje mi pravimo švajcarskoj vlasti, a nisam ja jedini, nego ima tu, moram da pomenem i Milančeta moga prijatelja, brata, koji je sa mnom bežao više puta, i dobio je, ušao je sa 18 meseci, dobio 27 godina robije za bekstva, za ovo, za ono. Ima neki šiptar se nekim angupiru u zatvoru, pa njega su oni Vasa iz Užica otkinuli mu glavu i to dobili su i za to robiju i tako dalje, i tako dalje. Tako da sam ja sada odatle prebačen u Lenzburg i to je jedna priča bila duga i tu isto tako ima priča o zatvoru. Znači, završili ste regularno, jeli, svoju kaznu, jel, imate kontakt s nekim koji je unutra, s kim ste bili u kontaktu dok ste bili unutra? Ili se to prekida onog trenutka kad vi izađete iz zatvora, sve što je iza vas, to više ne postoji u vašem životu, u smislu da kontaktirate s njima i ostalo, poslujete ili šta god? Pa Aleksandre, pitanje je tako da ti odmah kažem ne, mi nikada ne izlazimo iz zatvora, niti nikada napuštamo one koji su ostali u zatvoru.
To je jedan duh ljudi koji jednostavno gledao sam i slušao sam i psihologi i psihijatri i tako dalje i tako dalje. Kada vi od malih nogu upoznate samo taj svet koji u stvari živi tako kako živi, mi ne možemo i nemamo pravo da sudimo taj svet. Zbog čega? Pa zato što nijedan čovjek na ovom svetu nije isti. Svi mi imamo svoje ličnosti, svi mi imamo svoj duh, svi mi imamo svoje sve moguće psihofizičke osobine. Tako da mi jednostavno kada uđete jednom u zatvor, vi upoznate taj svet. Kada izlazite vi iz zatvora, vama niko ne može da pomogne da vi nadoknadite ono što ste izgubili. Zbog čega? Pa prođe godina, 5, 10 i tako dalje, pa izađete napolje, pa vaši vršnjaci, oni već su oženili se, zaposlili, imaju ženu, imaju decu, a vi nemate ništa. A imate jedino one koji su vam ostali, bili dragi, znate, zato što ipak kad uđete u jednu sredinu, vama ima u šali, mi govorimo, a to je zbilja. Kad se čovjek zatvori, njemu je teško 7 dana. To traje sedam dana, vi idete 2 dana, 3 dana, hoćete da se ubijete, hoćete vi. Meni kad neko priča u kontekstu množine, kao a mi, a ja kažem a vi, nemoj me nastavljaš tu, je tako? Tako i ovog puta kažem, da, nikada. Ja sam ja sam jednostavno takav duh da ne tražim pomoć od nikoga, a što mogu da uradim, uradim sam i sa onima ljudima u koje ja verujem, a vi ćete u zatvoru tačno da znate ko je žito, a ko je kukolj. Prema tome, tu se vrši ta selekcija i vi ne znate da plivate u drugoj sredini, niti vas interesuje plivanje na onaj način, da ne vređam ljude koji žive normalnim životom, ali bih hteo da kažem da i oni imaju neke svoje sne, da li je to žena, deca, familija i tako, što je mora da se poštuje i što je lepa stvar i što mi zavidimo njima. I molim vas, čuvajte tu vašu familiju, familija je najvažnija. I ja kad šetam sada ulicom, kad vidim da čovek gura dete u kolicima, dete, one očice male, nevine, onako, gleda ovaj svet, rodilo se juče, to je lepa stvar. I to treba da čuvate ako imate. A mi koji nismo imali tu sreću da upoznamo tako lepe stvari, mi idemo svojim putem, je tako? To se onda vraćamo se ponovo starim drugovima, starim poznanstvima i jedino što znate da radite, a to je taj fakultet koji ste vi postdiplomirali, pa ste postali doktor nauka, a to je, opet se vraćamo, znate, i to plaćamo i tako ide život. Samo nemojte da zaboravite da smo svi došli ovako i sutra idemo ovako. Niko ne ostaje, pa to sad ko, kako i šta, to je sve zavisi od pojedinca, kako on to nosi i ono što ja znam i što greotane ovi u zatvoru ne gledaju ovakve emisije, ali gledat će možda kad izađu i tako dalje. Ta adaptacija je preko potrebna, to ne govorim u kontekstu ajde sad da kažemo nešto dobro za ovo, ne, nego tako je. I mene sad da govorim, imam pravo da govorim o sebi, ja nikada nisam uspeo da se socijalizujem sa stanjem onim, jer te niko ne prima, odeš na posao, on kaže jesi bio u zatvoru, jer potpisuješ neki dokument, jer se useljavaš negdje ili ovo, jesi bio u zatvoru, beži. Pa ima tu takih nepravilnosti u životu, ti znaš, ti si čovjek, hvale te, dobar novinar, dobar čovjek, pa znaš, otprilike to je onda i filozofija života, takva. A pitao si me to, odgovorio, ja kažem ne, opet se vatamo i držimo jedni drugih, jer samo poznajemo jedni druge, selekcija je izvršena, pare moraju da se prave, ovi prave ovako, oni onako, ovako, mi znamo samo ovako. Hvala na lepim rečima. Hajde da čujemo nešto o čuvenom Bob Karateu. Pa ja mislim da ćeš ti prvi da nastradaš, pa onda ja. Zato što ljudi su čuli par priča o tom Bobu Karateu.
taj Bob karate, ti znaš, sticajem okolnosti, ja sam čitao jedne novine, mogu da kažem malo, nalazilo se u novina malo, novinarka Sneža napisala jedan članak o jednom sportisti koji je, sad to je isto u kontekstu i zbog Boba ću da ti kažem, napisala je jedan članak na srednjoj strani, onako sa dve strane, o jednom sportisti koga je nazvala srpski Bruce Lee. I ja sam vidio, on je gostovao i kod tebe. To je Igor Petrović. Aha, pa da, Igor, jeste, koji je obezbeđenje Putina. Da. I sad vidi, Aleksandre, ja sam video taj članak srpski Bruce Lee. Pa mi, znači, imamo srpskog Bruce Lee-a. Pa dobro, ajde sad šta država će uraditi za srpskog Bruce Lee-a koji je danas. Ja sam njega sreo jednom, baš me interesovala odbrana od noža, pištolja, jer on je vele majstor što se tiče tih veština. I ja sam ga baš pitao, pa kako ovo, pa kako ono, pa reci mi šta je tebi država uradila. Pa kaže, ništa. Pa ja kažem, znam, ili ima bolji od tebe sportista na ovome svetu u real aikidu? Meni Igor onako simpatično, pogledajte ga, gostovao je kod Aleksandra, kaže, nema, ja sam najbolji na svetu. Ali on tako to ono simpatično meni kaže, ja kažem, ajde vidi, je li ovo ono i to. Kaže, ne, kaže. Ja sam, kaže, već trebao odavno da polažem u asocijaciji za 8., 9. dan. E sada da se vratimo zašto. Pa Bob je imao 9. dan. Mi govorimo o našem srpskom Bruce Lee-u ili da kažemo vrhunskom sportisti koji je jedan od najboljih na svetu i molio bi one koji gledaju ovo da se malo pozabave sa tim dečkom. On ima svoju salu u Pinkiju, ima svoje ljude koje vežbaju, ali to je čovjek koji je trenirao prvu liniju Putinove odbrane. To je, ljudi, mnogo velika stvar, je tako, Aleksandre? On je to kod tebe govorio isto. Tako da je to, evo sada da se vratimo na Boba Karatea. To je to. I Bob Karate je imao 9. dan. Ali on je radio, ti si mi malo pre rekao, da imaš informaciju da je on ubio 100 ljudi. I više, tako? Da. I više. Da. Pa o čemu mi pričamo? Ja sad, ajde povijem. Ali on je to radio za Tita. On je radio, da bome. Radio je jer on, pazi, on je pripadao vojnoj kontraobaveštajnoj službi, vojnoj. Ali zbog čega? U ono vreme bilo je, još je tinjalo ono što su komunjare uradile, što su progonile Ibeovce, jer ja sam jako dobar prijatelj bio sa Vladom Dapčevićem u zatvoru, nismo se seli na slobodi, ali imamo neke dodirne tačke i posle zatvora, jer Vlada je došao da živi u Belgiju, isto tako. I sad se ta priča, znaš, kad bi počeo da pričamo, ona bi se malo raširila, ali znam da se nema puno vremena, pa ćemo malo i da skratimo. Bob je prvo njegovo ulazak u javno mnjenje, da kažemo, bio je taj što se on pobio sa našim momcima u Skadarliji, gde je bio i Jusa i ovaj Buca Filipović, bio je i Duja, bio je Cokan Ciganin, bio je Glavac, bilo je to jako puno naših momaka iz tog perioda, govorimo 60. godina, druga polovina 60. godina. I šta se desilo? Zamislite vi, 11 naših srčanih, jakih momaka, kasnije se dokazali kao veliki ratnici i veliki borci, čak i u ovom ratu 90. godina. I zamislite vi da on uspe njih da izlomi kao što se lome šibice. Tako, svi su bili povređeni s nekim prelomima i tako. I on je tada bio uhapšen, jer na kraju nisu videli šta da rade, pa su iz Skadarlije uspjeli da izvade kocku, jednu, dve, tri, gađali ga kockama i tako su mu razbili glavu. Ali tada stiže policija i hapsi neke od njih i njega obavezno. I sad kad su ga odveli u 29. CZ, tamo je on njima govorio. Majde budem originalan. Jebaću vam majku kad vas sednem na zapadu.
I tako mi njega srećemo na zapadu, Aleksandre. Ove, to je jedan, odmah su ga pustili zato što je vojna kontraoveštena reagovala, bio proveo tu jedan dan samo i pustili ga. I tako je taj gospodin, da ga ne vređamo puno, jer je po znakom navoda normalno, tako je, smo mi naleteli na njega, prvo oni, pa sam onda naleteo ja na njega. Naletim na čoveka jednostavno koji je briso i po svetu, koji je briso ekstremnu emigraciju, da je nazovem ekstremna emigracija ili samo emigracija, još bolje. Jer zašto bi četnici i ustaše bili ekstremni, a komunjari u ono vreme, šta su oni bili? Ja mislim da su oni bili ekstremniji, da. Jer koliko su oni pobili ljudi posle rata. Ja nešto, kad sam razmišljao, probudio sam se jutros malo ranije, jer meni je dovoljno, mi stari ne spavamo dugo, znaš, 5-6 sati, to je ti maksimum. I ja razmišljam ovako šta ćemo pričati ja i ti danas, ja se setim komunjara i zatvora 50. godina, 60. godina. I ja kažem kako je to izgledalo kad meni ljudi početku prva polovina 60. godina kad mi kažu kaže u ovome CZ-u bilo je 15.000 ljudi. Ja kažem kako može da stane 15.000? Kaže vidiš ovako, svi smo kada stajali, spavali stoječki, sobe male, 15.000 ljudi. A onaj gospodin, isto po znakom navoda, koji je napravio zatvor, On je njega pravio odmah od posle rata i on je bio za useljenje 53. godine. Tako. A 53. godine u Zabeli je bilo 50.000 ljudi u Zabeli. A znate koji je zatvor bio jedini, koji je objekat bio jedini? Sedmak. Zašto? Pa zato što je još njega je on je napravljen u 18. veku i to je onaj pravi zapadni zatvor, kao možda i dan danas da sretnete to svuda po Evropi. Tu kad je bilo 50.000 ljudi, nisu zvali žitari, a to su stvari oni koji nisu bili komunjarama podesni zbog toga što iz ovog ili onog razloga. Neko je imao školu, pa i taj nije bio podesan. To je bilo najviše za Crnogorcima. Tito i Bagra njegova, sad kažem Bagra zato što nema gore reći, ajde da kažemo, da ima ona funjare Bagra i tako dalje. Oni su pomlatili sve ono što je bilo školovano. A sad bi skočio sebi u stomak i usta kad bi rekao da mog oca, koji je proveo tih 4 godine u ratu, kad je izašao iz rata moj otac, bilo je petoro dece, on je dobio da bude, prvo je dobio da bude direktor za izgradnju popaljenog Srema. A evo malo samo da ovo, pa posle toga odmah mu daju da bude predsjednik opštine Bežanija. Ima knjiga, njegovo ime i prezime tamo stoje. Pa mu onda daju da bude guverner Narodne banke. Sve u tih par godina posle rata. A piše mi to ljudi koji su oko njega, ne kaže moja majka, ali da pokojna neka laka crna zemlja. Kaže, ja, kaže, tati tvome, kad dođu njegovi drugovi, to jest komunisti, kad dođu je kod nas kući, ja kaže, njemu kažem, a onda bi se napravio važan kako guverner Narodne banke, kaže, on uzme novine da čita pred njima. Kaže, ja mu priđem i kaže, Milane, okreni novine, okrenu si ih napako. Taki su mogli, pa ja mog oca najviše na svetu volim. I neka mu je laka crna zemlja. Svaki dan se pozdravimo i pričamo zajedno. Aleksandar vam je ekspert, on one koji veruju u posle života, život, zna o čemu ja pričam. Tako da taj moj dragi moj otac, na kraju kad su videli da nije naučio ni da se potpiše, nego još uvijek je morao da koristi prst,
on šta je uradio, razumije, onda smo našli neki manjak, ipak biti guverner Narodne banke, a biti ovaj nepismen, znači moraš da stradaš, neko će da krade, ali tako. I njegovi drugovi, kad su videli da moj dragi otac Milan treba da ide u zatvor, onda su rekli, ne, ne može to tako. Dosta su pobili Crnogoraca i ovi drugi, onda došao i B, ovaj, i tako dalje, ovaj, sad govorimo, ja govorim do 50-ti, do 50-ti, a onda zamislite vi do 50-ti, to je već 70 godina prošlo. Koje mi priče pričamo, ali lepe su priče, znate za koga? Vidim tamo ljudi ima sa pozitivnim komentarima, koji, ovaj, najdraži su mi oni koji čestitaju meni i Aleksandru ovo što on pravi, ovako da imamo šta, da imate šta i da pogledate. Ovaj. I tako, Aleksandre, ja bih volio još neku temu, ako te interesuje, vidim da zapisuješ. Da. Dobro, ajde da čujemo Boba. Samo za Boba, da li on, kakav je bio taj susret s njim? Pa susret je bio, znate kako, sa naše strane je bio jako korektan i jedno, ja sam tada već bio duboko ovaj, veran našoj armiji, govorimo o FLN-u, govorili smo FLN je armija za oslobođenje Alžira, ovaj, i to tolke muke su preživjeli sve do 66. godine kad je totalna amnestija data. I onda su sve se popeli gore, ovaj, Belgija, Holandija, Španija i tako druge zemlje, s tim što potpisan je ugovor o amnestiji da ni jedan od njih, ovaj, svi će biti pušteni iz zatvora, ni jedan od njih ne sme da se vrati tamo. I da sam ja uvek, govorimo o nekim moralu, o kodeksu, o ovome, onome, sve se to ima, a pa možda kod nekoga i menja i promeni, ali ovaj, u principu rođeni smo takvi kakvi jesmo, vuk laku menja, čud nikada, pa onda vi zamislite kako to izgleda sad u ovoj priči. I sad ja kažem u tom kući u Mihajlu Šiptaru, koga sam ja upoznao u zatvoru, ja ga pitam je li ima neki posao, treba da vratim, ne da vratim, nego počnem da isplaćujem FLN-u jednu kuću koju mi je dao i diskoteku i bare, i žene, imalo je tu 11 žena, mislim drugi se, ima ta Brižita, ona je bila zadužena za njih. Ja dobijam odjednom jedan solidan prihod, da bude sve moje, ali kad sam se vratio, jednom mjesec dana nisam bio tu, ja vidim ovi naši, da ne kažem, ovaj, Beograđani i Srbi i Bosanci, ovaj, koji su bili sa mnom dobri, oni se tu uselili, svako stavio ponu jednu gospođu koja radi, jer Belgija je puna prostitucije, kako da nazovemo, noćnog života, svega, i sve je dozvoljeno. I ovaj, ja dođem, pitam šta je, jer ima nešto zarade, ovo, ono, nema ništa, kaže, evo, ovi se žene, tvoji svi, ovaj, devojkin sede u krilu, ja se ženim ovo, ja je verio ovo, ja je verio. Ja kajem, ja, oj, daj, a ja tamo imam obaveze, pričam o tom delu morala, ovaj, ja imam obaveze da počnem, ne da počnem isplat, oni mi kažu kad možeš, jer oni znaju da koliko donosi diskoteka, koliko donose ove žene, koliko donosi ovo. On. I ja kažem, ajde, i zovnem Šiptara toga kući Mihajla, kažem, jel ima nešto posla u Amsterdamu, kaže, ima koliko para, kaže, ima preko milion guldan. Ja kažem, dobro, da skratimo priču, ovaj, i ja kažem, u redu, dolazimo, ja, Buca i Đoka, dođemo u Amsterdam i ovaj, on kaže, sad će doći moj prijatelj u Bumerangu u kafani, dolazi njegov prijatelj, Bob Karate. Tada ja nisam znao ni da se zove Bob, ni da je on deveti dan karatea, da je on drugi Bruce Lee, da je imao sparing sa Bruce Leeom, da je to čovjek ptica koji u vazduhu kao propeler kosi ljude udarcima i tako dalje, imate njegove filmove sa njegovih treninga, izvinite, i ovaj, sve ostalo, napisao je tri knjige i tako dalje, ali sad da odmah ne preskačem sve to. I on, da se pozdravimo, pa ide ruku, steže ruku, kida ono, steže jako, ovaj, ja ga gledam, ja kažem, podlepljujemo prste, gledamo se mi između sebe, kažem, ko je ta budala, ne poznajemo čovjeka, a on neke plave, velike oči, onako, visok 1,90 m, atletski građen, vidi se to na čovjeku svako.
vidi se da je to munja. Ja se pogledam svojima mojima, ja kažem, gde naleti ovaj na nas? Sad, ovi koji me znaju, ali nema ih puno, svi su mrtvi, godine nose, ja imam skoro 80, znaju da baš ne volim puno da se šalim sa mangupima. I kad smo ušli u kola da nam pokažu taj supermarket, kaže on ovome šiptar u kući Mihajlu, kaže, gde ćemo batke ga zvali, gde ćemo batke, kaže, sa njima posle, kad završe ovaj posao. Hoćemo u onaj bunker i u napuštenu kuću. Ljudi, ja kažem, onaj ko me zna, kaže, da ne kažem za sebe, ima da se smete. Pa nisam ja taj mozak da ti mene vodiš u zapuštenu, ja tebi dajem posao, ja ću da uradim pare, kada 25% sam im obećao. Na tih milion, milion 200, milion 300 hiljada, izračunaj koliko oni dobijaju, 300-600 hiljada. Pa ko će tebi da da danas ovako? Ja ću da dam. Ja sam svakome dao pare. A ti gospodine, ti znaš ko si ti meni. Krv si moja, umeš? Ti znaš istinu jako dobro. Koliko sam tebi dao pare? Koliko ti imaš danas, koliko ja imam? I tu se malo zamisli. Da. Dao sam mu 600 hiljada. Gledala. Evo ti, da podignemo porodicu. Da. Tako, završili smo priču, samo sam ti rekao, imaš ih previše, nigdje, neće ti to da poneseš gore. Šta će ti toliko? I ja kažem, pa nije, mislim na sebi, mi se pogledamo, kažemo, nije to u redu. Ja tu priču sam ti pričao prošli put, da ne idemo u to šta je bilo, nego bolje da nego u crtu karaktera, znaš, postavimo, jer tu ima i ono što nismo pomenuli, a to je ono ko je on bio za njihov KOS, kontraobaveštajnu službu i tako dalje, i tako dalje. Da. On je bio njihov specijalni agent koji je mlatio ceo taj IB, celu tu, što su zvali, emigraciju ekstremnu, jer Tito se plašio i senke svoje, a kamoli, ja se izvinjam, rekao sam Tito, mi smo njega zvali Šaban. Šaban, zašto Šaban? Pa je bio jedan poslastičar na Zelenom vencu, zvali ga Šaban, samo zato što je glup. Dođete kod njega, jedete i pijete onu bozu, da, i on dođe da naplati, i kaže, šta ste uzeli? Vi kažete, pa nismo još ništa uzeli, daj nešto da naručimo. Bio, on je onda kaže, bio glup. Pa tako i Šaban bio glup. Nije bio glup za njegovo, da izvinete, dupe, ali je bio glup u tom kontekstu da ne ubija, da ne pobije Srbe sve. Sve Srbe gledaju da pobije. Zašto? Pa zato što on nije Srbin. I tako Bob bolesnik radi za službu kontraobaveštajne službe, svi su imali odrešene ruke. Svi su rokali, svaka je republika imala svoga ako je državna bezbednost, ako je obaveštajna, kontraobaveštajna i tako dalje. Ti sistemi, oni su imali otvorene dozvole i karte da mogu da mlate po svetu. Ja sam u to vreme bio i sa četnicima i sa ustašama, jer naš svet, koji se zove svet, ajde da ne kažemo kriminala, nego mi ne znamo na olovku da ukrademo, pa onda uđemo nekome u radnju, pa mu otmemo ono zlata, imaš puno, šta će ti toliko, daj malo nama. Eto, taj svet se bio pomešan, onda su bile republike, svi smo bili braća, i Makedonci, i Hrvati, i Slovenci, i Bosanci, i Crnogorci, mi nismo znali, i kad se sretnemo ko je ko, sem što se malo u to vreme ekstremni ustaše i četnici nisu voleli, ali kod nas toga nije postojalo. Mi smo bili dobri kriminalci, a? Mi koji smo u poslovima ovim, nikada bili po zatvorima i tako dalje, mi nismo uopšte, da se vratimo na Boba Aleksandra. Bob je bio ta ličnost i priča mi Vlada Dapčević,
kad je njega došao da ubije, ja ne znam da sam ti tu priču ispričao, kad je njega došao da ubije i pričao mi je, i ti znaš Rolovića, kad je ubijen Rolović, Bob je pre toga na jednom sastanku bio isto tako, i ovaj nije mogao, Barišić, jel tako? Barišić nije mogao da izvrši atentat tada kad je trebao, a ovaj su ga pitali posle u Frankfurtu 73. godine na jednom sastanku ustaškom, državna bezbednost je kasnije upala u taj stan i našla trake. To se zovu ti 13 traka koji su našli ovi jugoslovenska državna bezbednost. I na tim trakama stoji zašto Barišić tad nije ubio Rolovića. Nije mogao od Boba Oslobodana Mitrića, oni su znali njema. Da, nije mogao zato što je on bio takav kakav je bio, pokrivo ga tako kako ga pokrivo, kaže, i bio je naoružan sigurno, i da je došlo do pucnjave možda ne bi ni uspeli da ubijemo Rolovića, kaže, nego bi mi izginuli. Ovako, posle na trakama stoji, evo ovako smo ga ubili, niko nije od nas stradao. Mislim, ja mislim da i ti sam znaš i kad je poginuo i gde je poginuo i tako dalje. Da, Bob je bio opasan čovek i hvalio se i napisao te knjige, i ja mislim ako te knjige mogu da se nađu, a to su one biblioteke u Holandiji, što kažu ono stare knjige i tako, i mogu da pomenem čoveka u televiziji koji ima te knjige, da, Marić iz Happy-a. Kada sam imao jedan razgovor s njim, intervju, on mi kaže, pa slušaj Mišo, kaže, mene je Bob zvao, kaže, i pričao mi je to, pričao mi je o vladi, i pričao mi je i poslao mi je knjige, i iz tih knjiga ja vidim da on ima 36 ubistava sa imenom, prezimenom i svim ostalim podacima o ljudima koje on ubio, što četnika, što ustaša, što i belovaca i tako dalje po svetu. A kaže, ja znam, Marić, ja sam čuo, ne znam, jer sad znam, to je već nešto što nije rekao, ali ja sam čuo, kaže Marić, da on ima preko 100 ubistva. Tako, Mariću, zovu te info, to ne info biro, nego info kao informacija. Da. Hvala mnogo, Mišo. Imamo toliko toga da pričamo, predlažem da pričamo o Belunu isto sledeći put i o još nekim ljudima. Tu je bio i Mićo Lojpuri, jel tako? Da, i da, razni ljudi. Miša. Da pravimo interesantne priče kao i do sada, i se vidimo uskoro ponovo. Hvala ti, Aleksandre, puno. Prijatno mi je s tobom da razgovaram. Dobar si novinar, dobar vodite, dobre emisije praviš, pa da napravimo opet nešto, imaćemo koristi i ti i ja, tako. Ja, ostaje posle mene, neka unuci i praunuci vide, a ti izvoli. Hvala i vama na pažnji. Vi ste gledali još jedan intervju produkcije Balkan Info, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.